Zdravo. Moje ime je Marija Bradović. Živim u Nišu. Na Međunarodnoj akademiji za joge i instruktore diplomirala sam 2012. godine u klasi profesora Predraga Nikića. Jogom se bavim već nekoliko godina. Časove joge držim u centru Niša i na Bulevaru u popodnevnim terminima, ponedeljkom, sredom i petkom. Za sve informacije možete me pozvati na telefon 061 13 15 329. Uz pomoć joge sam na prirodan način ojačala svoj duh i telo i suštinski se povezala sa okruženjem. I zato jogu preporučujem svima.